sa vama. Neka je Božji mir sa vama. To vam želimo. Jer Božji mir je najbolji mir koji možeš imati u tvojem srcu. Jer sve drugo brzo prolazi. Jedino ono što od Boga dolazi, ono stoji duže. Ne znam kako je to sa tobom. Da li imaš problema? Svi mi imamo problema, pa sigurno i ti. Kad ustaneš ujutru, kako je tvoj dan? Da li je radosan? Da li se raduješ onim pticama koje pevaju? Ili sunce koje je izašlo? Ili možda kukaš? Boli me ovo, boli me ono. Znaj da što god je u tvojem životu, ako imaš Boga, možeš doći k njemu i dobiti taj mir. Ako ga pozoveš u tvom životu. Jedna pesma nam kaže, kad svane dan, šta radiš ti? Kad svane dan, dođi Bogu i dobit ćeš taj mir. Čujmo sada Ichthus Gospel Band sa pesmom Kad svane dan.